To će biti sredstva koja će biti uložena u izgradnju mreže kanala za navodnjavanje i odvodnjavanje u čitavoj zemlji. Želimo da u kratkom roku najmanje 100.000 hektara stavimo pod navodnjavanje, da ne zavisimo više od suše, od klime, od poplava, nego da prosto Srbija ima poljoprivredu koja će davati visoke prinose u svim vremenskim okolnostima. A drugi deo će biti namenjen dugoročnim povoljnim kreditima za naše poljoprivrednike, individualne proizvođače da mogu da kupe opremu, da mogu da povećaju produktivnost, da dobiju takve uslove koje nikad do sad nisu mogli kod naših banaka, tako da imam veliku zahvalnost prema Razvojnom fondu Abu Dabije i naravno Šejku Muhamedu, koji, zahvaljujući kome, smo mi dobili mnogo, mnogo veću finansijsku podršku nego što smo očekivali. Plan je da ovaj ugovor potpišemo najkasnije tokom maja, da ga ratifikujemo u Skupštini u junu i on će biti na raspolaganju u drugoj polovini ove godine. Međutim, imajući u vidu da sad imamo već odluku pozitivno o odobravanju ovog kredita, mi ćemo već ovog proleća krenuti sa radovima na izgradnji mreže kanala za navodnjavanje, a ova linija za poljoprivrednike biće dostupna u drugoj polovini ove godine.